Poštovani slušaoci, pripovetka San smešnog čoveka predstavlja važno delo za razumevanje duhovnog istraživanja Dostojevskog. Premda je njegova osnova hrišćanska, ovde, u opisu mističnog iskustva, koje u duboko rezigniranom čoveku budi sublimnu radost i vraća ga u život, prepoznajemo i elemente drugih duhovnih praksi i narativa. Radosna spoznaja dolazi kroz vrata nesvesnog, nakon potpunog prihvatanja sveta u njegovoj nesavršenosti i prepoznavanja ljubavne sile čak i u čovekovoj sklonosti ka patnji. Sreća je skriveno znanje srca koje slavi jedinstvo života, u kome je čovek tek deo prirode, a ipak u sebi nevidljivo povezan sa celinom vasione. Tom znanju pripovedač ove priče želi da nas nauči. Poslušajte. Fjodor Dostojevski. San smešnog čoveka. Ja sam smešan čovek. Oni me sada nazivaju ludakom. To bi za mene bilo unapređenje kada za njih ne bih i dalje bio isto onako smešan kao i ranije. Ali sada se ja više ne ljutim. Sada su mi svi oni dragi, čak i kada me ismevaju. I tada su mi zbog nečeg naročito dragi. Ja bih se i sam smejao sa njima, ne baš sebi, već iz ljubavi prema njima, da ne osjećam takvu tugu kada ih gledam. Tužan sam zato što oni ne znaju istinu, a ja znam. O, kako je teško sam znati istinu. Ali oni to neće shvatiti. Ne, neće shvatiti. Ranije sam duboko patio zato što sam izgledao smešan. Nisam izgledao, već sam bio. Uvek sam bio smešan i znam to možda od samog rođenja. Možda sam već u 7. godini znao da sam smešan. Zatim sam učio školu, kasnije studirao. I šta? Što sam više učio, to sam više znao da sam smešan. Tako je na kraju za mene cela univerzitetska nauka postojala samo zato da, saobrazno mom usvajanju naučnih znanja, objasni i dokaže da sam smešan. I u životu je bilo slično kao i u nauci. Svake godine je raslo i jačalo u meni to isto saznanje o mom smešnom izgledu u svakom pogledu. Mene su svi i uvek ismevali. Ali nisu znali, niko nije ni slutio da ako postoji čovek na zemlji koji najbolje zna da sam smešan, onda sam to bio ja. I to me je najviše vređalo što oni ne znaju, ali za to sam ja sam bio kriv. Ja sam uvek bio tako ohol da nipošto i nikada nisam hteo nikom to da priznam. Ta oholost je iz godine u godinu rasla u meni i kada bi se desilo da dozvolim sebi i bilo kome priznam da sam smešan, čini mi se da bih odmah te iste večeri razneo sebi glavu revolverom. Kako sam kao dečak patio od pomisli da neću izdržati i da ću iznenada jednom priznati drugovima. Ali otkako sam postao mladić, ja sam se zbog nečega malo smirio, mada sam svake godine sve dublje bio svestan svoje strašne osobine. I upravo zbog nečeg, zato što ni sada ne mogu da odredim zašto. Možda zato što je u mojoj duši narasla strašna tuga zbog jedne okolnosti koja je bila neizmerno važnija od mene celog. Naime, to je bilo ubeđenje koje me je frapiralo da je na svetu svuda svejedno. Ja sam to već odavno predosjećao, ali konačno ubeđenje nastalo je prošle godine i nekako iznenada. Odjednom sam osjetio da bi meni bilo svejedno hoće li postojati svet ili da nigde ničega nema. Počeo sam osjećati svim svojim bićem da za moga života ničega nije bilo. U početku mi je stalno izgledalo da je zato mnogo šta bilo ranije, ali kasnije sam se dosjetio da i ranije takođe ničeg nije bilo, samo je od nekud tako izgledalo. Postepeno sam ubedio sebe da ničeg nikada neće ni biti i tada sam odjednom prestao da se ljutim na ljude i da ih gotovo ne primećujem. I doista to se manifestovalo čak i u najmanjim sitnicama.
Dešavalo se, na primjer, da idem ulicom i naletim na ljude. I nije to bilo od zamišljenosti. O čemu sam imao razmišljati? Ja sam tada sasvim prestao da mislim. Bilo mi je svejedno. I da sam bar rešio pitanja. Nijedno nisam rešio, a koliko ih je bilo. A meni je bilo svejedno. I sva pitanja su iščezla. I eto, posle toga sam saznao istinu. Istinu sam saznao novembra prošle godine, upravo 3. novembra, i od tada ja pamtim svaki svoj trenutak. To je bilo jedne mračne, najmračnije večeri koja može biti. Vraćao sam se tada posle 10 sati kući i upravo sam tada, sećam se, pomislio da ne može biti mračnijeg vremena. Čak i u fizičkom smislu. Ceo dan je lila kiša. I to je bila neka izuzetno hladna i mračna kiša. Čak neka strašna kiša. Očevidno neprijateljska prema ljudima. Sećam se toga. I odjednom, posle 10 sati kiša je prestala i nastala je strašna vlaga. Strašnija i vlažnija nego kada je padala kiša. Od svega se dizala neka para, od svakog kamena na ulici i svake uličice kada se pogleda u njenu dubinu izdalje. Odjednom mi se učinilo da bi bilo veselije kada bi se svuda ugasila svetlost. A sa osvetljenjem je tužnije srcu, zato što ono sve to osvetljava. Tog dana gotovo nisam ručao i od rane večeri sam presedeo kod jednog inženjera, kod koga su sedala još 2 prijatelja. Stalno sam ćutao i mislim da sam im dosadio. Oni su raspravljali o jednom provokativnom pitanju i odjednom su se čak uzbudili. Ali njima je bilo svejedno. Ja sam to video i uzbuđivali su se tek onako. To sam im neočekivano i rekao. Vama je, kažem gospodo, svejedno. Nisu se uvredili, već su mi se svi nasmejali. Zato što sam to rekao bez ikakvog prekora i prosto zbog toga što mi je bilo svejedno. Oni su uvideli da mi je svejedno i razveselili su se. Kada sam na ulici pomislio na svetlost, pogledao sam u nebo. Nebo je bilo strašno mračno, ali su se jasno mogli videti iskidani oblaci i među njima bezdani crnih mrlja. Odjednom sam u jednoj od tih mrlja primetio malenu zvezdu i počeo sam da je gledam netremice, zato što mi je ta zvezda sugerisala misao. Odlučio sam da se ubijem te noći. To sam bio tvrdo odlučio još pre 2 meseca. I mada sam siromašan, kupio sam divan revolver i napunio sam ga istog dana. Međutim, prošlo je već 2 meseca, a on je stalno ležao u fioci. Ali meni je bilo tako svejedno da sam poželeo najzad da ugrabim trenutak kada mi neće biti tako svejedno. A zašto? Ne znam. I tako sam se ova 2 meseca svake noći, vraćajući se kući, mislio da ću se ubiti. Stalno sam čekao trenutak. I eto, ova majušna zvezda mi je sugerisala misao i ja sam odlučio da će to obavezno biti te noći. A zašto mi je zvezda sugerisala ovu misao, ne znam. I eto, dok sam gledao u nebo, iznenada me je uhvatila za lakat ona devojčica. Ulica je bila već pusta i gotovo nikog nije bilo. Tamo dalje spavao je kočijaš u fijakiru. Devojčica je imala oko 8 godina, povezana maramom i samo u haljinici, sva mokra, ali ja sam naročito zapamtio njene mokre, pocepane cipelice i sada ih pamtim. One su mi naročito privukle pogled. Devojčica je odjednom počela da me vuče za rukav i da me zove. Nije plakala, ali je nekako odsečno izvikivala neke reči, koje nije mogla dobro izgovoriti, zato što je sva drhtala kao u groznici. Bila je nečim užasnuta i očajno je vikala. Mamica, mamica! Okrenuo sam se, ali nisam kazao ni reči i išao sam dalje. Međutim, ona je trčala i vukla me, a u glasu sam joj začuo onaj zvuk koji kod veoma uplašene dece znači očajanje. Ja poznajem taj zvuk. Mada nije izgovarala reči do kraja, shvatio sam da njena mati negde umire. Ili im se nešto desilo i ona je istrčala da nekog pozove, da nešto nađe, da bi pomogla mami. Ali ja nisam pošao za njom. Čak sam naprotiv odjednom pomislio da je oteram. Prvo sam joj rekao da potraži gradskog stražara. Međutim, ona je odjednom sklopila ručice i jecajući
gušeći se od plača, stalno trčala pored mene i nije me napuštala. Tada sam lupio nogom i podviknuo. Ona je samo vrisnula. Gospodine, gospodine, ali me odjednom ostavila i kao munja pretrčala ulicu. Tamo je ugledala nekog prolaznika i ona je očigledno potrčala od mene ka njemu. Popeo sam se na moj 4. sprat. Soba mi je mala i jadna, a prozor polukružni kao sve na mansardi. Imam divan, tapaciran mušemom sto na kome su knjige, 2 stolice i udobnu fotelju, staru, prastaru, ali zato volterovsku. Seo sam, zapalio sveću i počeo da razmišljam. U susednoj sobi iza pregrade nastavljala se Sodoma. To kod njih traje još od prekjuče. Tamo je stanovao penzionisani kapetan, a kod njega su bili gosti, 5-6 podlaca. Pili su vodku i igrali preferans starim kartama. Prošle noći bila je tuča i znam da su dvojica dugo jedan drugog vukli za kosu. Gazdarica je htjela da se žali, ali se strašno boji kapetana. Osim njih, kod nas stanuje samo jedna gospođa, mala i mršava, udovica nekog oficira. Doputovala je sa 3 nejake dece, koja su se razbolela u našim sobama. I ona i deca se boje kapetana do besvesti i svu noć drhte i krste se, a najmanje dete je od straha dobilo napad. Ja pouzdano znam da taj kapetan ponekad zaustavlja na Nevskom prospektu prolaznike i traži milostinju. U službu ga ne primaju, ali čudna stvar, ja zato ovo pričam, za ceo mesec otkad stanuje kod nas, kapetan nije izazvao u meni nikakav gnev. Od samog početka ja sam se naravno klonio poznanstva s njim, a i njemu je od prvog susreta bilo dosadno sa mnom. Ali ma koliko oni vikali iza pregrade i ma koliko ih bilo tamo, meni je uvek svejedno. Sedim po celu noć i doista ih ne čujem, toliko ih zaboravim. Jer ja svake noći ne spavam do rasvita i to već traje 1 dana. Cijele noći sedim u fotelji za stolom i ništa ne radim. Knjige čitam samo danju. Sedim, čak i ne mislim, već onako mislim i lutaju, a ja im dajem slobodu. Sveća za noć sagori cela. Seo sam za sto polako, izvadio revolver i stavio ga pred sebe. Kada sam ga stavio, sećam se, upitao sam sebe. Zar tako? I sasvim pouzdano odgovorio sebi. Tako. To jest, ubiću se. Znao sam da ću se te noći sigurno ubiti, ali koliko ću još do tada presedeti za stolom, to nisam znao. I sigurno bi se ubio da nije bilo one devojčice. Iako mi je, znate, bilo svejedno, ipak sam, na primjer, osjećao bol. Kada bi me neko udario, osjetio bih bol. Isto tako i u moralnom pogledu. Kada bi se desilo nešto tužno, ja bih osjetio sažaljenje. Kao i onda kada mi još u životu nije bilo svejedno. Ja sam i osjetio sažaljenje malo pre. Detetu bih obavezno pomogao, ali zašto nisam pomagao devojčici? A zbog jedne misli koja mi je sinula tada. Kada me je ona vukla za rukav i zvala, odjedanput se pojavilo pitanje koje nisam mogao rešiti. Pitanje je bilo bespredmetno, ali ja sam se naljutio. A naljutio sam se zbog zaključka. Ako sam već odlučio da se ubijem ove noći, znači sada mi više nego ikad sve na svetu mora biti svejedno. A zašto sam odmah osjetio da mi nije svejedno i da sažaljevam devojčicu? A sećam se da sam je duboko požalio. Čak sam osjetio neki čudan bol, sasvim neverovatan u mom položaju. Doista ne umem bolje da izrazim to svoje tadašnje trenutno stanje, ali ono je trajalo u meni i kod kuće, kada sam već seo za sto i bio sam veoma nervozan, kako već odavno nisam bio. Misao je tekla za mišlju. Bilo mi je jasno, ako sam čovek i još nisam nula, pre nego što postanem nula, znači živim. Prema tome mogu da patim, da se ljutim i da osjećam stid za svoje postupke. Pa neka. Ali ako se ja, na primjer, ubijem posle 2 sata, šta mi je stalo do devojčice i šta me se tada tiče i stid i sve na svetu? Ja se pretvaram u nulu, u apsolutnu nulu. I zar svest o tome da ja od sada konačno neću postojati,
prema tome i sve ostalo neće postojati, nije mogla imati ni najmanjeg uticaja na osjećanje sažaljenja prema devojčici, niti na osjećanje stida posle učinjene podlosti. Jer ja sam zato i lupio nogom i viknuo strašnim glasom na nesrećno dete, zato što, tobože, ne samo što ne osjećam sažaljenje, već iako i nečovečnu podlost učinim, sada i to mogu, zato što će se za 2 sata sve ugasiti. Verujete li da sam zato podviknuo? Ja sam sada gotovo ubeđen u to. Zamislio sam jasno kao da život i svet sada od mene zavise. Čak mogu reći tako. Kao da je sada svet samo radi mene i stvoren. Ja ću se ubiti i sveta neće biti, bar za mene. A da i ne govorim o tome da možda posle mene stvarno ni za koga ništa neće postojati. I čim se ugasi moja svest, nestaće odmah i sav svet, kao priviđenje, kao atribut samo moje svesti. I prestaće da postoji zato što su možda sav ovaj svet i svi ljudi samo ja sam. Sećam se da sam, sedeći i razmišljajući, sva ta nova pitanja koja su se gomilala jedno za drugim, upućivao na drugu stranu i izmišljao nešto sasvim novo. Na primjer, odjednom mi je sinula čudna misao da sam ranije živao na Mesecu ili na Marsu i učinio tamo neki najsramniji i najnečasniji postupak kakav se samo može zamisliti i za njega bio tamo osramoćen i obrukan kako se to jedino ponekad u snu, u košmaru, može sanjati i osjetiti, i kada bi se zatim našao na zemlji i dalje bio svestan šta sam uradio na drugoj planeti, a pored toga znao da se tamo nipošto i nikada neću vratiti. Da li bi mi, gledajući sa zemlje na Mesec, bilo svejedno ili ne bi? Da li bih osjećao stid zbog tog postupka ili ne bih? Pitanja su bila besciljna i suvišna, jer je revolver već bio predamnom i ja sam svim bićem svojim znao da će to biti sigurno, ali pitanja su me nervirala i ja sam se ljutio. Kao da nisam mogao sada da umrem, dok pre toga nešto ne rešim. Jednom reči, ona devojčica me je spasila, zato što sam pitanjima otklonio pucanj. U međuvremenu se i kod kapetana počelo smirivati. Završili su sa kartanjem, spremali su se da spavaju i uzgred gunđali i psovali se. Eto, tada sam iznenada zaspao u fotelji, za stolom, što mi se ranije nikada nije dešavalo. Zaspao sam sasvim neprimetno, a snovi su, kao što je poznato, veoma čudna pojava. Nešto se odslikava sa poraznom jasnoćom, sa juvelirski izvajanim sitnim detaljima, a preko drugog preskačeš kao da ga uopšte ne primećuješ, na primjer preko prostora i vremena. Snovima izgleda ne diriguje razum, već želja, ne diriguje glava, već srce, a međutim, kakve je vešte obrte ponekad izvodio moj razum u snu. Sa njim se u snu dešavaju sasvim neshvatljive stvari. Moj brat je, na primjer, umro pre 5 godina. Ja ga ponekad sanjam. On učestvuje u mojim poslovima, veoma smo zainteresovani, iako ja u toku celog sna jasno znam i sećam se da je moj brat umro i da je sahranjen. Zašto se ja ne čudim tome što je on, mada mrtav, ipak pored mene i sa mnom brine i radi? Zašto moj razum sve to dozvoljava? Ali dosta. Prelazim na moj san. Da, tada mi se prisnio ovaj san. Moj san od 3. novembra. Sada me peckaju da je to bio samo san. Ali zar nije svejedno je li san ili nije, ako mi je taj san otkrio istinu? Jer ako si jednom saznao istinu i video je, onda znaš da je to istina i da druge nema i ne može biti. Svejedno da li spavate ili živite, pa neka je i san, neka je. Ali ovaj život koji vi toliko hvalite, ja sam hteo da uništim samoubistvom. A moj san moj, on mi je otkrio novi, veliki, obnovljeni, moćni život. Slušajte. Kazao sam da sam zaspao neprimetno i čak kao da sam i dalje razmišljao o istim pitanjima. Odjednom mi se prisnilo da uzimam revolver i sedeći nišanim pravo u srce.
u srce, a ne u glavu, a ranije sam odlučio da obavezno pucam u glavu, i to u desnu slepočnicu. Pošto sam uperio cev u grudi, pričekao sam sekundu ili dve i odjednom su se moja sveća, sto i zid predamnom pokrenuli, zanjihali su se. Brzo sam opalio. U snu vi ponekad padate sa visine ili vas kolju ili tuku, ali nikada ne osjećate bol, osim ako se doista nekako sami povredite u krevetu. Tada ćete osjetiti bol i gotovo uvek se probuditi od bola. Tako je bilo i u mom snu. Nisam osjetio bol, ali mi se učinilo da se od pucnja sve u meni srušilo. Sve se odjednom ugasilo i oko mene je sve postalo strahotno crno. Kao da sam oslepeo i onemeo i ležim na nečemu tvrdom, ispružena nauznak, ništa ne vidim i ne mogu učiniti ni najmanji pokret. Oko mene se kreću i viču, grmi basom kapetan, vrišti gazdarica. Odjednom opet prekid. Mene već nose u zatvorenom mrtvačkom sanduku i ja osjećam kako se njiše sanduk i razmišljam o tome. I odjednom me prvi put frapira misao da sam eto umro. Konačno umro. Znam to i ne sumnjam. Ne vidim i ne krećem se. Ali osjećam i razmišljam. Međutim, brzo se mirim sa tim i po običaju, kao u snu, primam stvarnost bez pogovora. I eto mene zakopavaju u zemlju. Svi odlaze i ja ostajem sam. Apsolutno sam. Ne mičem se. Kada sam ranije na javi zamišljao kako će me sahraniti u grob, uvek sam sa grobom povezivao samo osjećaj vlage i hladnoće. Tako sam i sada osjetio da mi je veoma hladno, naročito na vrhovima prstiju na nogama, ali ništa više nisam osjetio. Ležao sam i čudno, ništa nisam očekivao, smatrajući da mrtvac nema šta da čeka. Ali bilo je vlažno. Ne znam koliko je vremena prošlo, 1 sat, nekoliko dana ili mnogo dana. I odjednom na moje levo zatvoreno oko kanula je kap vode koja je procurila kroz krov sanduka. Za njom, minut kasnije, druga. Zatim kroz minut, treća. I tako dalje, stalno posle 1 minuta. Duboki gnev je odjednom planuo u mom srcu. I ja sam odjednom osjetio u njemu fizički bol. To je moja rana, pomislio sam. To je pucanj, tamo je kuršum. A kap je kapala svakog minuta i pravo na moje sklopljeno oko. I ja sam odjednom povikao, ne glasom, jer sam bio mrtav i nem, već svim svojim bićem, gospodaru svega što se dešavalo sa mnom. Ma ko da si, ali ako postojiš i ako postoji nešto razumnije od ovoga što se sada dešava, onda mu dozvoli da bude i ovde. Ako mi se svetiš za moje nerazumno samoubistvo rugobom i besmislom daljeg bitisanja, onda znaj da se nikakvo mučenje koje bi me zadesilo ne može meriti sa prezirom koji ću nemo osjećati u toku miliona godina mučeništva. Zavapio sam i ućutao. Gotovo cijeli minut trajalo je duboko ćutanje. Čak je još 1 kap kanula, ali ja sam znao, bezgranično sam i nepokolebljivo verovao i znao da će se odmah obavezno sve promeniti. I gle, iznenada se otvori moj grob. Istina, ne znam da li je bio otvoren i raskopan, ali mene je zgrabilo neko tajanstveno, neznano biće i mi smo se odjednom našli u vasioni. Odjednom sam progledao. Bila je duboka noć i još nikad nije bilo takve tame. Leteli smo u prostoru već daleko od zemlje. Nisam ništa pitao onog koji me je nosio. Čekao sam i bio ponosan. Uveravao sam sebe da se ne plašim i obamirao od ushićenja pri pomisli da se ne bojim. Ne sjećam se koliko smo vremena leteli i ne mogu ni da zamislim. Sve se odvijalo tako kao uvek u snu, kada preskačeš prostor i vreme, zakone postojanja i razuma i zaustavljaš se samo na tačkama za kojima srce čezne i sneva. Sjećam se da sam odjednom ugledao u tami jednu malenu zvezdu. Je li to Sirius? Nisam izdržao i upitao sam neočekivano.
jer nisam hteo ni o čemu da pitam. Ne, to je ona ista zvezda koju si video među oblacima kada si se vraćao kući, odgovorilo je biće koje me je nosilo. Znao sam da je imalo ljudski lik. Čudna stvar, nisam voleo to biće. Čak sam osjećao prema njemu duboku odvratnost. Očekivao sam apsolutno nepostojanje i zato sam pucao u srce. I eto, ja sam u rukama bića koje naravno nije ljudsko, ali koje postoji, živi. A znači, postoji i zagrobni život. Pomislio sam sa čudnom lakomislenošću sna, ali suština mog srca bila je sa mnom u svojoj dubini. Ako treba ponovo postojati, pomislio sam, i živjeti opet po nečijoj neprikosnovenoj volji, onda neću da me pobede i ponize. Ti znaš da se bojim tebe i zato me prezireš, rekao sam iznenada svom saputniku. Nisam se mogao uzdržati od tog ponižavajućeg pitanja u kome je bilo priznanje i osjetio sam u svom srcu poniženje kao ubod igle. On nije odgovorio na moje pitanje, ali ja sam odjednom osjetio da me ne preziru i da me ne ismevaju, da me čak ne sažaljevaju i da naš put ima nepoznat i tajanstven cilj koji se tiče samo mene. Strah je rastao u mom srcu, ali sa mukama nešto je tiho prelazilo od mog čutljivog saputnika na mene i kao da je prodiralo u mene. Leteli smo u mračnom i nepoznatom prostoru. Odavno već nisam video sazvežđa poznata mojim očima. Znao sam da postoji u nebeskom prostranstvu takve zvezde čija svetlost stiže na zemlju tek za 1000 ili milione godina. Možda smo preleteli ta prostranstva. U strašnoj tuzi koja je mučila moje srce očekivao sam nešto. I odjednom potreslo me je jedno poznato osjećanje i snažno me mamilo nekud. Iznenada sam ugledao naše sunce. Znao sam da to ne može biti naše sunce koje je rodilo našu zemlju, da smo beskrajno udaljeni od našeg sunca, ali sam od nekud svim svojim bićem osjetio da je to apsolutno isto takvo sunce kao i naše, njegovo ponavljanje i dvojnik. Slatko osjećanje privlačnosti izmamilo je oduševljenje u mojoj duši. Zavičajna sila sveta, onog u kome sam se rodio, odjeknula je u mom srcu i vaskrsla ga. Ja sam osjetio život, raniji život, prvi put posle smrti i groba. Ali ako je to sunce, ako je to sasvim takvo sunce kao što je naše, povikao sam, gde je onda zemlja? Moj saputnik pokaza mi malenu zvezdu koja je sijala u tami smaragdnim sjajem. Leteli smo pravo ka njoj. Zar su moguća takva ponavljanja u vasioni? Zar je takav zakon prirode? I ako je to tamo zemlja, je li ona isto onakva zemlja kao što je naša? Sasvim onako nesrećna i siromašna, ali draga i večno voljena, koja kao i naša izaziva isto onakvu bolnu ljubav i u najnezahvalnijoj svojoj deci. Vikao sam, potresen neodoljivom i oduševljenom ljubavlju prema zavičajnoj staroj zemlji koju sam napustio. Lik jadne devojčice koju sam uvredio proleteo je predamnom. Sve ćeš vidjeti, odgovorio je moj saputnik i neka tuga se osjetila u njegovim rečima. Ali mi smo se brzo bližili planeti. Ona je rasla pred mojim očima, ja sam već nazirao okean, obris Evrope i odjednom je u mom srcu planulo osjećanje velike, svete ljubomore. Kako može postojati slično ponavljanje i radi čega? Ja mogu voleti samo onu zemlju koju sam napustio, na kojoj su ostali mlazevi moje krvi, kada sam nezahvalnik pucao u srce i ugasio svoj život. Ali nikada nisam prestajao da volim tu zemlju. I čak one noći, rastajući se sa njom, možda sam je voleo bolnije i snažnije nego ikada ranije. Ima li muka na novoj zemlji? Na našoj zemlji mi istinski možemo voleti jedino sa mukama i samo u mukama. Mi drugačije ne umemo da volimo i ne znamo za drugačiju ljubav. Ja hoću muke da bih voleo. Ja sam željan ovog trenutka da ljubim,
da oblivam suzama samo onu zemlju koju sam napustio i ne prihvatam život ni na kakvoj drugoj. Ali saputnik me je već ostavio. Odjednom, sasvim neprimetno, stao sam na tu drugu zemlju u jarkoj svetlosti sunčanog dana, divnog kao raj. Stajao sam, mislim, na jednom od onih ostrva koja na našoj zemlji čine grčki arhipelag ili negde na obali kopna blizu ovog arhipelaga. Sve je bilo isto onako kao kod nas, samo je sve bilo ozareno nekim praznikom i velikom, svetom, najzad ostvarenom pobedom. Nežno smaragdno more tiho je zapljuskivalo obale i ljubilo ih sa ljubavlju, očevidnom, vidljivom i gotovo svesnom. Visoko, divno drveće raslo je u svoj raskoši svojih boja, a bezbrojni njihovi listići, uveren sam, pozdravljali su me svojim tihim, nežnim šumorom i kao da su izgovarali neke reči ljubavi. Bujna trava se presijavala jarkim i mirisnim bojama. Jata ptica su letala u vazduhu i ne bojeći se mene, sletale mi na ramena, na ruke i radosno me milovale svojim dragim, drhtavim kriocima. I najzad sam ugledao i upoznao ljude ove srećne zemlje. Oni su mi prišli, okružili me i ljubili. O, kako su bili divni, deca sunca, deca svog sunca. Nikada na našoj zemlji nisam video takvu lepotu u čoveku. Jedino bi se u našoj deci, u najmlađim godinama njihova uzrasta, mogao naći daleki i slabi ocijaj ove lepote. Oči ovih srećnih ljudi sijale su vedrim sjajem. Njihova lica bila su ozarena razumom i nekim saznanjem punim spokoja, ali ta lica bila su vesela. U glasovima i rečima ovih ljudi odjekivala je detinja radost. Ja sam odmah, od prvog pogleda njihovih lica, shvatio sve. To je bila zemlja neoskrnavljena grehom. Na njoj su živeli bezgrešni ljudi. Živeli su u onakvom raju u kakvom su živeli po predanju celog sveta naši praroditelji koji su pogrešili, samo sa tom razlikom što je ovde cela zemlja bila raj. Radosno se osmehujući, ovi ljudi su se okupljali oko mene i milovali me. Odveli su me k sebi i svako je želeo da me umiri. Oni me ništa nisu pitali, ali kao da su već sve znali, tako mi se činilo, i želeli su da što pre uklone patnju sa mog lica. Znate šta? Ipak, neka je to bio samo san, ali osjećanje ljubavi tih nevinih i divnih ljudi ostalo je zauvek u meni. I ja osjećam da se njihova ljubav otuda i sada na mene izliva. Ja sam ih lično video, upoznao ih i uverio se, voleo sam ih i kasnije patio za njima. Ja sam odmah shvatio, čak i tada, da ih u mnogo čemu uopšte neću razumeti. Meni, ruskom savremenom, progresivnom čoveku i odvratnom Petrograđaninu, izgledalo je na primjer neshvatljivo kako oni znaju tako mnogo, a nemaju naše nauke. Ali sam ubrzo shvatio da njihova znanja ispunjavaju i hrane drugačiji prodori i otkrića nego kod nas na zemlji i da su njihove težnje također bile sasvim druge. Oni nisu ništa želili i bili su spokojni. Nisu težili upoznavanju života, ovako kao što mi nastojimo da ga upoznamo, zato što je njihov život bio kompletan. Međutim, njihovo znanje bilo je dublje i na višem stupnju od naše nauke, jer naša nauka traži da objasni šta je život. Sama teži da ga pozna da bi druge naučila da žive. A oni su bez nauke znali kako treba da žive. To sam ja shvatio, ali nisam mogao shvatiti njihova znanja. Pokazivali su mi drveće i ja nisam mogao razumeti toliku ljubav sa kojom su gledali drveće, kao da su govorili o bićima sebi sličnim. I znate šta? Možda se neću prevariti ako kažem da su oni razgovarali sa njima. Da, oni su otkrili njihov jezik i ja sam ubeđen da ih je drveće razumelo.
Tako su gledali na celu prirodu, na životinje koje su mirno živele sa njima, nisu ih napadale i volele su ih pobeđene njihovom ljubavlju. Pokazivali su mi zvezde i pričali o njima sa mnom, o nečem što nisam mogao shvatiti, ali verujem da su oni povezani sa zvezdama nebeskim, ne samo mišlju, već nekim živim putem. Ti ljudi se nisu ni starali da ih shvatim, voleli su me i bez toga, ali zato sam znao da i oni mene nikada neće shvatiti. Zato sa njima gotovo i nisam govorio o našoj zemlji. Ja sam samo u njihovom prisustvu ljubio zemlju na kojoj oni žive. Obožavao sam ih bez reči. Oni su to vidjeli i dopuštali da ih obožavam, ne stideći se što ih obožavam, zato što su sami mnogo voleli. Oni nisu patili zbog mene. Kada sam ponekad plačući ljubio njihove noge, sa radošću znajući srcem svojim kakvom snagom ljubavi će mi to vratiti. Ponekad sam pitao sebe čudeći se, kako su mogli da za sve vreme ne uvrede takvo stvorenje kao što sam ja i da ni jednom ne izazovu u takvom biću kao što sam ja osjećanje ljubomore i zavisti. Mnogo puta sam pitao sebe kako sam mogao ja, hvalisavac i lažov, da im ne pričam o svojim znanjima, o kojima oni naravno nisu imali pojma, da ne poželim da ih zadivim tim znanjima, makar iz ljubavi prema njima. Oni su bili veseli i nestašni kao deca. Lutali su po svojim gajevima i šumama, pevali svoje divne pesme, hranili se lakom hranom, plodovima svog drveća, medom svojih šuma i mlekom životinja koje su ih volele. Za hranu i odelo radili su samo malo i lako. Voleli su i rađali decu, ali nikada nisam primetio u njima onu silinu surovog sladostrašća koje obuzima gotovo sve na našoj zemlji, sve i svakog, i jedini je uzrok gotovo svih grehova našeg čovečanstva. Oni su se radovali novorođenoj deci kao novim učesnicima u njihovom blaženstvu. Među njima nije bilo svađe ni ljubomore i čak nisu shvatili šta to znači. Njihova deca bila su zajednička, zato što su svi predstavljali jednu porodicu. Kod njih gotovo nije bilo bolesti, mada je postojala smrt, ali njihovi starci su umirali mirno, kao da odlaze na počinak, okruženi ljudima koji se opraštaju s njima, blagosiljajući ih i osmehujući se, i sami praćeni njihovim vedrim osmesima. Tugu i suze u tim trenucima nisam video. Osjećala se samo ljubav narasla do ushićenja, ali do spokojnog, potpunog, produhovljenog ushićenja. Moglo se pomisliti da su oni održavali vezu sa svojim pokojnicima i posle njihove smrti i da se zemaljsko jedinstvo među njima nije prekidalo smrću. Oni me gotovo nisu shvatali kada sam ih pitao o večnom životu, ali su očevidno i nesvesno verovali u njega, da to za njih i nije predstavljalo problem. Hramove nisu imali, međutim, imali su jedno nasušno, živo i neprekidno sjedinjavanje sa celinom Vasione. Nisu imali ni vere, ali su pouzdano znali da će kada se ostvari njihova zemaljska radost do granica zemaljske prirode, nastupiti tada za njih, za žive i mrtve, još svestranije povezivanje sa celinom Vasione. Čekali su taj trenutak sa radošću, ali bez žurbe, ne čeznući za njim, već predosjećajući ga srcem svojim i govoreći o tom predosjećanju jedni drugima. Uveče pred spavanje voleli su da okupljaju složne i harmonične horove. U tim pesmama su izražavali sva osjećanja koja im je dao protekli dan. Slavili su ga i praštali se sa njim. Proslavljali su prirodu, zemlju, more i šume. Voleli su da stvaraju pesme jedni o drugima i hvalili su jedni druge kao deca. To su bile najjednostavnije pesme, ali su nastajale iz srca i prožimale srca. I ne samo pesmama, već je izgledalo da sav svoj život provode uživajući jedan u drugom. To je bila neka sveopšta i potpuna zaljubljenost. Druge njihove pesme, oduševljene i svečane, gotovo uopšte nisam shvatao.
I kada sam razumevao reči, nikad nisam mogao proniknuti u srž njihova značenja. Ono je ostajalo nekako nedostupno mojem umu. Zato se moje srce nesvesno prožimalo njime sve više. Često sam im govorio da sam sve to već odavno predosjećao, da sam svu ovu radost i slavu slutio još na našoj zemlji, u tuzi koja mami i ponekad prerasta u nepodnošljivu žalost, da sam predosjećao sve njih i njihovu slavu u snovima mog srca, u maštanjima mog uma, da često na našoj zemlji nisam mogao gledati bez suza sunce koje zalazi, da je u mojoj mržnji prema ljudima naše zemlje uvek bila prisutna tuga, zato što ne mogu da ih mrzim bez ljubavi, zato što ne mogu da im ne praštam. U ljubavi mojoj prema njima prisutna je tuga. Zašto ne mogu da ih volim bez mržnje? Oni su me saslušali i video sam da ne mogu zamisliti to što ja govorim, ali ja nisam žalio što sam im govorio o tome. Znao sam da shvataju svu snagu moje tuge za onima koje sam napustio. Da kada su me gledali svojim umiljatim očima prožetim ljubavlju, kada sam osjećao da je pored njih i moje srce postalo isto tako nevino i pravedno, kao i njihova srca, ni ja nisam žalio što ih ne razumem. Od osjećanja punoće života gubio sam dah i ja sam ih nemo obožavao. A sada mi se svi smeju u lice i uveravaju me da se ni u snu ne mogu vidjeti takve pojedinosti koje ja sada pričam. Da sam u snu sanjao ili osjetio samo jedno osjećanje koje je nastalo u mom srcu u bunilu, a pojedinosti sam i izmislio kada sam se probudio. I kada sam im otkrio da je možda doista tako i bilo, Bože kako su mi se smejali u lice i kakvo sam im veselje pružio. Pa naravno, ja sam bio pokoren samo utiskom tog sna i samo se on očuvao u mom ranjenom srcu. Ali zato su stvarni likovi i oblici mog sna, naime oni koje sam doista video u samom trenutku snevanja, bili tako harmonični, tako divni i zanosni i tako istiniti, da kada sam se probudio, naravno, nisam bio u stanju da ih ponovo stvorim nejakim našim rečima. Zato su morali da se nekako skriju u mom umu. Prema tome, možda sam doista nesvesno morao kasnije da izmislim pojedinosti i naravno da izneverim suštinu, pogotovo zbog tako strasne želje da sve što pre i bilo kako ispričam. Ali kako da ne verujem da je sve to bilo? Bilo je možda 1000 puta lepše, vedrije i radosnije nego što ja pričam. Neka je to san, ali sve to moralo je postojati. I znate šta? Reći ću vam tajnu. Sve to možda uopšte nije bio san, jer tu se desilo nešto tako porazno istinito da se ne bi moglo privideti u snu. Neka je moj san nastao iz želje mog srca, ali zar je moje srce moglo samo da porodi onu strašnu istinu koju sam kasnije doživeo? Kako bih je mogao ja sam izmisliti ili dočarati srcem? Zar su se moje majušno srce i kapriciozni ništavni mogli uzvisiti do takvog otkrovenja istine? Ocenite sami. Ja sam do sada skrivao, ali sada ću reći do kraja i tu istinu. U stvari, ja sam ih sve iskvario. Da, svršilo se time što sam ih sve iskvario. Kako se to moglo dogoditi ne znam, ali se dobro sećam. San je preletao kroz milenijume i ostavio u meni samo osjećaj celine. Znam samo da sam ja bio uzrok greha i pada. Kao odvratna trihnina, kao bacil kuge koji zarazi čitave države, tako sam i ja zarazio celu tu pre mene srećnu i bezgrešnu zemlju. Oni su naučili da lažu, zavoleli su laž i osjetili lepotu laži. To je možda počelo nevino, od male koketerije, ljubavne igre doista, možda od atoma, ali taj atom laži prodro je u njihova srca i svideo im se. Zatim se brzo pojavilo sladostrašće. Sladostrašće je porodilo ljubomoru, a ljubomora surovost. Ne znam, ne sjećam se kada, ali ubrzo, veoma brzo,
prolila se prva krv. Oni su se začudili, užasnuli i počeli da se razilaze i razjedinjuju. Pojavili su se savezi, ali već jedni protiv drugih. Počeli su prekori i ukori. Poznali su stid i stid su proglasili za vrlinu. Pojavilo se shvatanje časti i svaki savez je podigao svoju zastavu. Počeli su da muče životinje i životinje su pobegle od njih u šume i postale njihovi neprijatelji. Počela je borba za razjedinjavanje, za samostalnost, za ličnost, za moje i tvoje. Počeli su da govore raznim jezicima. Doživjeli su tugu i zavoleli tugu. Čeznuli su za mukama i govorili da se istina postiže samo patnjom. Tada se kod njih pojavila nauka. Kada su postali zli, počeli su da govore o bratstvu i humanosti i shvatili su te ideje. Kada su postali prestupnici, izmislili su pravdu i napisali cele kodekse zakona da je sačuvaju, a da osiguraju zakone podigli su giljotinu. Jedva su se sećali šta su izgubili. Čak nisu htjeli da veruju da su nekada bili nevini i srećni. Ismevali su čak i mogućnost te ranije sreće i nazivali je fantazijom. Nisu mogli da zamisle tu sreću u konkretnoj formi, ali čudno i nečuveno. Kad su izgubili svaku veru u nekadašnju sreću i nazvali je bajkom, toliko su htjeli da budu ponovo nevini i srećni, da su klekli pred željom svog srca kao deca, proglasili za božanstvo tu želju, sagradili mnoge hramove i počeli da se mole svojoj ideji, svojoj želji, istovremeno tvrdo verujući u nemogućnost njenog ostvarenja, ali obožavajući je i klanjajući joj se sa suzama. Međutim, ako bi se samo moglo desiti da se vrate u ono nevino i srećno stanje koje su izgubili i kada bi ga neko ponovo njima pokazao i pitao ih hoćete li da se vratite njemu, oni bi sigurno odbili. Meni su odgovarali: neka smo lažljivi, zli i nepravedni. Mi to znamo i plačemo zbog toga. I mučimo sami sebe radi toga. I kažnjavamo i mučimo sebe čak i više od tog milosrdnog sudije koji će nam suditi i čije ime ne znamo. Ali mi imamo nauku i pomoću nje ćemo ponovo otkriti istinu. Samo ćemo je primiti svesno. Znanje je iznad osjećanja. Svest o životu iznad života. Nauka će nam dati mudrost, mudrost će otkriti zakone, a poznavanje zakona sreće je iznad sreće. Eto šta su govorili i posle takvih reči svako je zavoleo sebe više nego sve ostale i nisu mogli drugačije učiniti. Svaki je počeo tako revnosno da uzdiže svoju ličnost, da se svim silama trudio da umanji i ponizi ličnosti drugih, da su za to žrtvovali život. Pojavilo se ropstvo, čak se pojavilo dobrovoljno ropstvo. Slabi su se rado potčinjavali jačima, samo da bi im oni pomogli da guše slabije od njih samih. Pojavili su se i pravednici, koji su dolazili ovim ljudima i plačući im govorili o ponosu, da su izgubili meru i harmoniju, da su izgubili stid. Njih su ismevali ili su ih kamenovali. Sveta krv se prolivala na pragovima hramova. Zato su se počeli javljati ljudi koji su izmišljali kako da se ponovo svi ujedine tako da svaki, ne prestajući da voli sebe više od svega, istovremeno ne smeta nikom drugom i da žive nekako svi zajedno u složnom društvu. Cijeli ratovi su počeli zbog te ideje. Svi koji su ratovali istovremeno su tvrdo verovali da će nauka, premudrost i osjećanje samoodržanja najzad naterati čoveka da se ujedini u složno i razumno društvo. I zato su se, radi ubrzavanja stvari, premudri trudili da što pre istrebe nepremudre, koji ne shvataju njihovu ideju da ne bi smetali njenoj pobedi. Ali osjećanje samoodržanja počelo je brzo da slabi. Pojavili su se oholi i sladostrasni, koji su otvoreno zahtevali sve ili ništa. Da bi stekli sve, pribegavali su zločinu, a ako to nije uspevalo, samoubistvu. Pojavile su se religije sa kultom nepostojanja i samouništenja, radi večnog smirenja uništavilu. Najzad su se ljudi umorili u besmislenom naporu
i na njihovim licima se pojavila patnja. Ti ljudi su proklamovali da je patnja lepota, jer je misao samo u patnji. Oni su opevali patnju u svojim pesmama. Išao sam među njima lomeći prste i plakao za njima, ali sam ih voleo, možda još više nego ranije, kada na njihovim licima nije bilo patnje i kada su bili nevini i tako divni. Zavoleo sam njihovu zemlju, koju su oskrnavili još više nego kada je bila raj, samo zato što se na njoj pojavila nesreća. Avaj, ja sam uvek voleo nesreću i tugu, ali samo za sebe, a njih sam žalio i plakao. Širio sam ruke okrivljujući, proklinjući i prezirući sebe u očajanju. Govorio sam im da sam sve to ja učinio, samo ja. Da sam ja njima doneo razvrat, zarazu i laž. Preklinjao sam ih da me raspnu na krst. Učio sam ih kako da naprave krst. Nisam mogao, nisam imao snage da se ubijem, ali sam hteo da primim muke od njih. Želeo sam muke. Želeo sam da se u tim mukama prolije moja krv do posljednje kapi. Ali oni su me samo ismevali i najzad su počeli da me smatraju jurodivim. Oni su me opravdavali, govorili da su dobili samo ono što su sami želeli i da je sve to što sada postoji moralo biti. Najzad su mi kazali da postajem opasan po njih i da će me oterati u ludnicu ako ne zaćutim. Tada se tuga zarila u moju dušu tako silovito da mi se srce steglo i ja sam osjetio da ću umreti. I tada sam se probudio. Bilo je već jutro, to jest još nije svanulo, ali bilo je oko 6 sati. Probudio sam se u istoj fotelji, sveća je potpuno dogorela, kod kapetana su spavali i u celom našem stanu bila je retka tišina. Pre svega, skočio sam izuzetno začuđen. Nikada se meni ništa slično nije događalo, čak ni takve sitnice. Još nikada, na primjer, nisam tako zaspao u fotelji. I odjednom, dok sam stajao i dolazio k sebi, ugledao sam pred sobom svoj revolver, gotov, napunjen. Ali ja sam ga onog trenutka odgurnuo od sebe. Sada hoću života. Podigao sam ruke i obratio se večnoj istini. Nisam se obratio, već zaplakao. Oduševljenje, neizmerno ushićenje obuzimalo je celo moje biće. Da, života i propovedi. Za propoved sam se odlučio tog trenutka i naravno za sav život. Idem da propovedam, želim da propovedam. A šta? Istinu. Jer sam je video. Video sam je svojim očima. Video svu njenu slavu. I eto, ja od tada propovedam. Pored toga, volim sve, a one što me ismevaju više nego sve ostale. Zašto je to tako, ne znam i ne mogu da objasnim, ali neka tako i bude. Oni kažu da ja već sada grešim. Naime, ako već i sada tako grešim, šta će tek biti dalje? To je sušta istina. Ja grešim i možda će kasnije biti još gore. I naravno, pogrešit ću nekoliko puta dok ne nađem način kako da propovedam. To jest kojim rečima i kakvim delima, zato što je to veoma teško izvršiti. Ja i sada vidim sve jasno kao dan. Ali čujte, ko ne greši? A ipak svi idu ka jednom te istom cilju. Bar svi teže jednom te istom. Od mudraca do posljednjeg razbojnika. Samo raznim putevima. To je stara istina. Ali evo šta je u njoj novo. Ja ne mogu mnogo pogrešiti. Zato što sam video istinu. Video sam i znam da ljudi mogu biti divni i srećni, ne gubeći sposobnost da žive na zemlji. Ja neću i ne mogu verovati da je zlo normalno čovekovo stanje. A eto, oni svu ovu moju veru i ismevaju. Ali kako da ne verujem? Ja sam video istinu. Nisam je otkrio umom, već video. I njen živi lik ispunio je moju dušu zauvek. Video sam istinu u tako potpunoj celovitosti i ne mogu verovati da nje ne može biti u ljudima. Dakle, kako ću pogrešiti? Naravno, zastranit ću, čak i nekoliko puta.
I možda ću čak govoriti tuđim rečima, ali ne dugo. Živi lik onog što sam video bit će uvek sa mnom i uvek će me ispraviti i uputiti. Ja sam krepak i svež i idem, makar trajalo 1000 godina. Ja sam hteo znati u početku čak da sakrijem da sam sve njih iskvario, ali to je bila greška. Eto, prva greška. Ali istina mi je došapnula da lažem, sačuvala me i ukazala mi put. Ali kako da ostvarimo raj? Ne znam. Zato to ne umem da objasnim rečima. Posle sna izgubio sam reči. Bar glavne, najpotrebnije reči. Ali ne mari. Ja ću poći i neprestano ću govoriti, neumorno, zato što sam ipak svojim očima video, iako ne umem da ispričam šta sam video. Ali to ismevači i ne razumeju. Sanjao, kažu, bunilo, halucinacija. Zar je to mudrost? A oni se ponose. San. Šta je san? A zar naš život nije san? Reći ću i više. Neka se to nikada ne ostvari. I neka ne bude raja na zemlji, jer ja to razumem. Ja ću ipak propovedati. A međutim, to je tako jednostavno. Za jedan dan, za 1 sat bi se sve uredilo. Glavno je voli druge kao sebe. Eto šta je glavno. I to je sve. Više ništa ne treba. Odmah ćeš naći način da se sve organizuje i sredi. Pa ipak, ovo je samo stara istina koju su bilion puta ponavljali i čitali, ali se nije ukorenila na zemlji. Svest o životu je iznad života. Poznavanje zakona sreće je iznad sreće. Evo sa čime se treba boriti. I borit ću se. Ako samo svi budu hteli, odmah će se sve srediti. A onu devojčicu sam našao. I poći ću da propovedam. Poći ću.